Jani samana što ti pala na kolena, a zašto nisam niko kako volela ti. I ne mi ne spominješ, a ti o mene glavu okrećeš. Ja nisam ona što ti stope ti ljubila, a zna je ljubav samo korak do ludila ti. Di mi glavo ludio, a ti. O mene glavu okrećeš. Na znao mi vratima i bolje me tri mesraka, mika mi ljubav mi je najznačila. Moju su srećnaću u bo pretvorio, a to mi nije trebalo. Dragi, i kad me udariš tacima veli voleo, ja ću po svome, a koliko koštalo. Mogu da bi nema na mesta ne i pomrtne, a to mi nije trebalo. A to mi nije trebalo. Bravo, dobro, svaka čast.